Futbalerke ženskog futbalskog kluba Jedinstvo sutra putuju u Suboticu. U Subotu se sastaju sa drugom ekipom Spartaka. Ekipa je spremna u potpunosti, kaže trener Miladin Miladinović. Počinjemo prvenstvo, otvaramo sezonu mi i Spartak. Gostovanjem u Subotici od 11. u Subotu je taj meč. Pitala si me da li je ekipa spremna. Pripreme su odradjene, Sve u potpunosti mogu da kažem. Prošle nedelje smo imali tu generalnu probu protiv Mašinca koja je prošla dobro. Zadovoljan sam, imamo mali peh, povredila nam Sanja Anja Mladenova, ali šta je tu je, idemo bez nje da igramo. Idemo da igramo futbal, da pokažemo šta znamo i nadamo se dobrom rezultatu povoljno. Ekipa Spartaka je prvak Superlige. Pred pirotskim futbalerkama je težak protivnik. Spartak je najbolji klub, daleko najbolji klub u Srbiji. Ovo je njihova filijala Spartak B radi se o veoma mladoj i kvalitetnoj ekipi, to su deca koja ne mogu da igraju trenutno u Spartak, a i koja su, to su selektirana deca, tako da znam šta očekujem, bit će kvalitetan futbal, igrat ćemo futbal, borit ćemo se, pa nadam se i povoljnom rezultatu opet, opet kažem. Imamo tu prednost što idemo dan ranije, Obezbe... gospodin Arstić je ispunio svoje obećanje, ja mu se ovim putem i zahvaljujem idemo u petak, sutra ujutru oko 12 krećemo, imamo spavanje tamo, imamo dva obroka, imamo lanč, paket, sve kao što treba ispunjeno, nama, na nama je da igramo i da pokažemo šta znamo. Posle Spartaka narednog vikenda u Pirot dolazi ekipa radničkog iz Niša. Ženski futbalski klub Jedinstvo odmerit će snage u drugom kolu Prve lige Srbije sa Nišlikama koje već pet godina igraju u Prvoj ligi.